dan i dobrodošli u našu malu kuhinju. Dobili smo na poklon ovu ploču za pečenje palačinki, pa smo rešili danas da je testiramo. Zamesili smo palačinke po receptu koji možete naći na kanalu, pa ćemo sada da počnemo. Uz ovu ploču smo dobili i ovu drvenu kao lopaticu, uz pomoć koje se palačinke ovako razmazuju po ploči. A kupili smo ovu veliku drvenu kašiku, da kažem, kako ne bismo ogrebali ploču. Ploču ćemo najprije namazati sa malo ulja. Kažu, ne treba puno. Ravnomerno ćemo je namazati. Zatim ćemo je uključiti na najveću temperaturu. Pa sad, pošto još nismo pekli palačinke na ovoj ploči, nemojte nam zameriti ako nam odmah ne uspe. Znači, uključit ću i stavit ću na broj 5. Preporuka je da ova lopatica bude u vodi, ne znam da li vidite, evo ga. Znači, stalno da bude u vodi, kako se masa ne bi lepila za nju, tako da ćemo je držati u vodi. A sada ćemo da krenemo sa pečenjem. Ugrelo se. Smešu za palačinke smo kao pravi profesionalci sipali u flašu. I sada ćemo da probamo. Evo ga. Mislim da je to to. E sad da vidimo da li će se lepo okrenuti. Nije se zalepilo. Evo ga. Baš lepo izgleda. Napravila sam malo gušću smešu. Kako ste palačinke ne bi onako ove rupice koje se stvaraju, one se stvaraju na mestima gde je palačinka jako tanka. E sad, ova nije tako debela, evo vidite, a sad vidjet ćemo sledeću. Idemo dalje. Fino se razmazuje. Evo vidite. Malo se zalepilo, ali u vodi se to sve opere. Znači, ne okrećite je sve dokle dok se fino ne ispeče sa ove donje strane. Kad se lepo ispeče, onda se lako odlepljava. Mislim da je 4 idealna temperatura. Evo da vidite kako izgleda sa ove strane. Lepšu boju ima sa ove strane na kojoj se prvo pekla. Ali mislim da je ona već gotova. Samo, eto, sačekat ću još koji minut. Pa idemo na sledeću. Evo ga. Fino, stvarno fino se razmazuje i lako. Mislila sam da će biti puno teže.
čak sam čitala na nekom forumu da su ljudi rekli da je aparat veoma težak, međutim ovi što smo mi dobili na poklon je zaista veoma lak i mislim da ćemo jako često peći palačinke, s obzirom da ide vrlo brzo, lako, ne lepi se, nije vam potrebno puno da mažete tiganj. Evo, prikazat ću još jednu, ali odlučili smo se da snimimo ovaj video iz razloga što smo se dugo dvoumili da li da kupimo ovu ploču ili tiganj. Na kraju smo ipak kupili tiganj, a ploču smo dobili na poklon. I mogu vam reći da je ploča idealna. Znači, ko voli palačinke, svaka preporuka. Ova ploča je inače kupljena u Top Shopu i cena je bila 2500 dinara. Ima raznih modela, ali mislim da vam ništa bolje od ovoga ne treba. Cena tiganja je onog koji smo mi kupili je bila 1700 dinara. Sad ću malo pojačati na peticu. Ovdje se sa strane uhvati, ali se veoma lako odvoji od ivice, ne znam da li se to vidi. I tu gde je malo tanje, uopšte ne pocrni, kao što bi to bio slučaj sa tiganjem. Nego imam utisak da je onako fina neka temperatura, čak i kad je na broju 5. Jedino što ja nikako da uvežbam koliko treba da se peče sa prve strane, kako mi se ne bi pocepala. Jer je još uvek mekala. Evo vidite, veoma lako se odvoji. I onda je samo ovako okrenuti. Stvarno svaka preporuka za ovu ploču. Evo još jedno ćemo ipak za kraj. A posle ćemo snimiti kako one izgledaju. Evo vidite kako se to zaista lako razmazuje. Opa, sad sam baš postala profi. Evo ga. Ovdje sam ostavila s ove strane malo mesta kako bi mogla da zavučem špatulicu. Jer još uvijek nisam vešta. Ali, vjerovatno kasnije kad budem skroz ušla u fazon, onda ću praviti okrugle palačinke. Ovo ću sad pustiti malo jače da se zapeče dole, kako bih ipak lako okrenula. E, sad ćemo da probamo. Da vidimo da li ćemo uspjeti. Evo ga, vidite. Evo ga. Znači, samo je stvar u tome da pustite malo duže da se zapeče sa te prve strane, kako se ona nigde ne bi pocepala. I nadam se da će ukus biti još lepši od onih tiganja. Ja ću sada da dovršim pečenje palačinki, pa ću onda da ih nakrivam i da ih probam. Evo da vidite i iz ovog kozora. Kako to fino ide. Evo, skoro pun krug. Sad ćemo vidjeti da li će uspjeti da odlepim. Evo, samo da vam ovo pokažem kako se ona sama odvaja sa strane. Sad ću da probam, a pošto snimam sama, nadam se da ću jednom rukom snimam, a drugom rukom okrećem. Evo, gledajte. Znači, odlepila se skroz i evo ga. Stvarno ekstra, fantastičan aparat. Palačinke su gotove. Evo, vidite. Super su, tanke, mekane. Zaista su ekstra. Kao što sam do sad nekoliko puta rekla, svaka preporuka za onaj aparat. Evo ga, nećemo debelo. I preklopit ćemo je. Sad ćemo je staviti na drugi tanjir. Evo. I malo ćemo je posuti čokoladom. I evo ga. Izgleda prelepo, zar ne? Prijatno! Ćao!